Hvala našim kolegi Miroslavu Bogdanoviću. Čuli smo da danas je prvi dan Kurban Bajrama. Svim pripadnicima islamske veroispovesti želimo srećan praznik. Još jednom da podsjetimo sve naše gledalce da na našem sajtu www.happytv.tv možete pronaći uvek najaktuelnije informacije iz zemlje i sveta, iz našeg jutarnjeg programa, ali i iz vesti. A sada da pogledamo i kako nas vreme očekuje danas, ali i narednih dana. Čuli smo našu dragu koleginicu Katarinu Nikolić i detaljnu biometeorološku vremensku prognozu. A ovog jutra razgovarat ćemo o brojnim temama, čućete brojne zanimljive informacije. Također ćemo pokušati da, pokušali smo da saznamo kako u Srbiji funkcioniše antidoping kontrola i da li se isplati uzimati vozila na leasing. Također ćemo pričati o stazi za invalide koja je otvorena na planini Tara, ali evo šta ćete još biti u prilici da pogledate ukoliko se nama ostanete da, sve koji, do pola osam. Da, koji su to problemi sa kojima se najviše susreću voćari u Srbiji? Potom kako ih prevazilaze i da li postoji način da im se pomogne kako bi rod bio još bolji. E, mi smo to upravo pokušali da saznamo, pa hajde da pogledamo. Spremanje zimnice počelo i domaćice ovih dana vredno rade na tome. Ekipa emisije Dobro jutro Srbiju je bila vredna i prethodnih dana, da ne kažem da je Peđa bio vredan, pa se prošetao do pijaci i od domaćica saznao koje kakve recepte za spremanje zimnice. Da, od pijaci ću se i danas i ti prošetati, a evo da čujemo šta su one rekla o karfiolu i koji to postoje načini kako da ga spremimo. Eto, čuli smo kako može karfiol da se jede i kuvan. Tako, sada je došlo vreme i da pogledamo da li će biti nekih isključenja, vode, struje, radova na putu. Sledi servisne informacije iz naše zemlje. Selo o mladim nežnjama na selu. Ono što sada sledi su svakako reklame. Poštovani gledalci, vi ni slučajno ne menjajte kanal za samo 5 minuta. Vraćamo se u studiju i nastavljamo sa zanimljivim pričama. Da, očekujem vas puno zanimljivih tema i puno zanimljivih gostiju, tako da imate dovoljno razloga da sa nama budete sve do 7:30. Još jednom hvala našem kolegi Miroslavu Bogdanoviću na najvažnijim vestima za ovo jutro. Da, sada da čujemo i vremenski izveštaj koji nam prenosi naša draga koleginica Katarina Nikolić, pa da čujemo kakve će biti temperature danas, da li će možda biti kiša ili će nam i dalje trebati možda naočare za sunce. Eto, videli smo kako je na Tari. Srbija je zaista bogata nacionalnim parkovima i zaista ima predivne planine kojima može da se pohvali. A sada je pravo vreme i da malo predahnemo. Svi uživamo uz Stefana Petružića, pravimo malu muzičku pauzu. Eto, kratak muzički predah, stvarno kratak. Stefan Petrušić očarao nas je ovog jutra svojim glasom. A mi nastavljamo priču, govorimo o medu. Da, govorimo o tradicionalnom medenom vikendu i pored brojnih problema on se i dalje održava u Subotici. A predstavnici udruženja Pčela uručili su prvi ovogodišnji med pomoćniku gradonačelnika Subotice. Pa da... Eto, mogli smo nešto novo i da naučimo iz naše rubrike Dogodilo se, a spremanje zimnice je počelo i domaćice ovih dana vredno rade na tome. A ukoliko ostanete sa nama sve do 7:30, vidjet ćete da li može da se zaradi pletenje. To ćemo najprej otkriti. Da, a poslije ćemo govoriti o premijeri novog filma Nikite Mihalkova. Do tada, evo, odmah da počnemo. Vredne pletilje etnocentra Knjaževac još od 2005. godine pokušavaju da sačuvaju od zaborava stare zanate kojima se sve manje ljudi bave. Da, najprepoznatljiviji proizvod etnocentra su dvopredne čarape koje su u jednom trenutku gosti iz inostranstva dobijali na poklon od zvaničnika vlade Srbije. A sinoć je održana svetska premijera ruskog filma Sunčanica u režiji velikog i slavnog režisera Nikite Mihalkova. Film je rađen po motivima istoimenog dela Nobelovca Ivana Bunjina. Jednu od glavnih uloga u tom filmu igra i naš poznati glumac Miloš Biković. A evo šta sam reditelj kaže o filmu. Mi nastavljamo dalje u Skupštini Srbije. Na usvajanje čeka predlog novog zakona o sprečavanju dopinga u sportu koji je predložilo Ministarstvo omladine i sporta vlade Srbije. Iako je u poslednjih nekoliko godina broj dopingovanih smanjen 4 puta, nedozvoljene supstance i dalje koriste vrhunski srpski sportisti, među kojima su i reprezentativci. Samo na marihuanu bilo je pozitivno više od 18% testiranih sportista. Kolege iz režije nam javljaju da na vezi već imamo doktorku Nadu Maturu iz hitne pomoći, pa da doktorka ne čeka, nego da nam odmah da izveštaj. I da poželimo dobro jutro. Tako je. Dobro jutro, doktorka. Dobro jutro.
Hvala dr. Kinadi Macuri na detaljnom izveštaju, na uvek korisnim savjetima. Da, hvala vam puno na ovom iscrpnom i detaljnom izveštaju, kako već Bojana rekla. Evo, pravi trenutak da mi napravimo kratku pauzu, prelazimo jedan kratak blok reklama, potom se vraćamo opet slikom u studiju, ne menjajte kanal, sa vama smo do 7:30, čućete mnogo interesantnih tema i mnogo interesantnih gostiju. 6:15 je, poštovani gledalci, pravo vreme je za listanje dnevne štampe. Nadam se da ste se razbudili, iako je subota, mnogi, verujem, nisu otišli na posao. Evo, pravog, evo da ne morate da ustajete iz kreveta, idete do trafike, mi ćemo da za vas prilistati dnevnu štampu. Dnevnu štampu, međutim, dnevna štampa ni malo nema lepe naslove. Informer, centralna tema, jezivo priznanje monstruma, horor Darko Kostić, 39-godišnji Darko, opisao kako je ubio Ivanu Podrašić. Nadam se da je Mira Aleksić doprinala da vam se raspoloženje popravi. Da, mi sada da čujemo najvažnije informacije iz zemlje i sveta. Dobro jutro želimo našem kolegi Miroslavu Bogdanoviću. Vesti, naravno, nastavite da pratite na našem internet portalu happytv.tv. Tamo vas očekuje najzanimljivije informacije iz zemlje i sveta. A sada je pravo vreme i da od naše koleginice Katarine Nikolić saznamo kakve nas temperature očekuju do kraja dana, ali i narednih dana. Očekuje se blago poboljšanje biometeoroloških prilika za većinu hronično obolelih osoba, ali se blagi oprez i dalje savjetuje asmatičarima. Pospanost i promjene raspoloženja mogući su kod meteoropata. I dalje savjetujemo povećan oprez u saobraćaju. Povećan oprez u saobraćaju je ono na što mi stalno apelujemo. Nastavljamo dalje. Kamp prijateljstva Drugarijada, koji organizuje Fondacija Novak Đoković, ove godine se održava u toku Dečje nedelje i traje od 1. do 5. oktobra. Fondacija je obezbedila kapacitete za oko 50 mališana koji su smešteni u odmaralištu Šuplja stena na Avali sa željom da to postane tradicija i da svake godine sve više dece učestvuje u kampu. Ovog jutra sa nama je Bilja Mihajlović, organizator festivala Epske fantastike, koji će biti održan danas. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala. Dobrodošli. Hvala što ste nas Šta nas očekuje sve na festivalu Epske fantastike? Pa na festivalu nas očekuje dosta toga. Program počinje u 3 popodne i traje do 11 uveče. Na ovom festivalu imat ćemo neke stvari koje smo imali na ranim festivalima, ali zato imamo i neke novine. Prošlogodišnji festivali su više bili skoncentrisani na Tolkiena. I sadržaj je ovako dosta bio posvećen Tolkienu, njegovom stvaralaštvu. Ove godine uvodimo neke nove stvari. Naprimjer, imat ćemo Dragon Age tribinu, imat ćemo Steampunk tribinu. Htela bih posebno da izdvojim metal band koji će nastupiti negde oko 9:30 uveče. Oni će svirati pesme Nightwish, Camelot, Sonate Arktike. Festival otvara naš akustični band koji posebno za ovu priliku sprema pesme. To su uglavnom numere iz Gospodara Prstenova, iz Igre Prestola, iz Skyrima, iz Dragon Age. A otkuda je ideja da se organizuje festival Epske fantastike? Pa to je krenulo u stvari pre jedno 4 godine. Ideja je prvenstveno bila da se organizuje Tolkienovo veče. To je prošlo vrlo lepo, ljudi su bili vrlo onako, da kažemo, oduševljeni što se neko setio da onako okupi fanove Tolkiena na jednom mestu. I onda su pitali kada će to biti ponovo. I onda smo mi onako odlučili da proširimo malo tu celu priču, da to bude na malo većem nivou. Prvi put je bilo samo, da kažem, veče, trajalo jedan dan. Drugi put je već bilo 2 dana, bilo je Kapetan Mišinom zdanju. Treći put je bilo u SKC-u, prošle godine, trajalo isto 2 dana. I ove godine smo ponovo u SKC-u. A da li vi danas očekujete veliku posvećenost? Šta mislite? Kako je interesovanje? Pa ja očekam veliku posvećenost. Prošle godine smo imali puno gostiju i ono što mene posebno raduje, zato što smo imali različite generacije, znači od dece preko mladih pa do starih i festival jeste tako koncepiran i predviđen, znači da nije samo za, kažem, mlade, nego prosto i za starije i za decu, tako da, eto. A kada govorimo o mladima, šta je predviđeno za najmlađe? Za najmlađe smo ove godine pripremili, na primjer, fantasy face painting, tako da imat ćemo 2 devojke koje će šminkati decu, naravno i starije koliko budu želeli, ali prvenstvo je namenjeno deci, znači mi ćemo moći da biraju da li hoće motive zmaja ili vileničke šare ili nešto treće da im se iscrta na licu. Festival Epske fantastike počinje danas, da još jednom posjetimo naše gledalce, gde se održava? U Studentskom kulturnom centru, znači SKC, u 15 časova se otvaraju vrata, program traje aktivno 8 sati, tako da, eto.
Biljo, hvala što ste bili naš gost, hvala što ste bili gost jutarnjeg programa Happy Televizija. Mi nastavljamo dalje da pogledamo zajedno i naše srećne vesti. E, nadam se da smo uspjeli i najupornije spavalice da razbudimo sada uz pesmu Aleksandre Bursaća. Kada smo vas već razbudili, red je da nešto kasnije se uputite i ka pijaci kako biste kupili sveže voće i povrće. Ali ono što je aktuelno ovih dana je svakako pripremanje zimnice. Da, a mi smo bili na pijaci i istraživali koji su to recepti najbolji za spremanje zimnice, odnosno spremanje karfiola. Eto, čuli smo neke interesantne savete kako možemo spremiti karfiol za zimnicu, ali kako ga i kuvati. Do kraja emisije vidjet ćete i koje su to prednosti kupovine na lizi. Kao i kako je protekla revija Dragane Ognjenović, ali pre svega toga da mi pogledamo vremensku prognozu. Promenjivo vreme i narednih dana, a od kako se pre 11 godina u našoj zemlji pojavio leasing kao mogućnost finansiranja nabavke mašina, nekretnina i raznih drugih stvari. Mi smo o tome dosta govorili na samom početku jutarnjeg programa, red je da tu i temu i obradimo. U privredu Srbije direktno je investirano više od 4,3 milijarde evra, znači od pre 11 godina. Da, ipak se stručnjaci slažu da je potencijal razvoja ove industrije u našoj zemlji veliki, jer u ukupnim investicijama u Srbiji leasing učestvuje sa 3 do 5%, dok je njegovo učešće u zemljama Evropske unije čak od 10 do čak 40%. A sada se selimo na ulice našeg glavnog grada. Navikli smo da je gužva uvek negde oko 7:30, ali čisto da mi proverimo šta kaže dežurni dispečer iz Pink taksija, da li trenutno ima gužve na ulici. Pa da, kako je stanje na ulicama našeg glavnog grada? Dobro jutro, veliki pozdrav iz radio centra Pink taksija, gledaocima Happy televizije. Akcijama, sada je pravi trenutak da čujemo i najvažnije vesti. Dobro jutro još jednom, poželimo našem kolegi Miroslavu Bogdanoviću.